Izetbegović rekao, sine, ja sam nekad bio Srbin. Ja kažem, do koje godine je Alija? Kaže, do 72. sam se pisao kao Srbin. Jeste. Kako ste se vi pisali? Ja sam isto Srbin. Ali ja sam, u vojsci kad sam bio, ja sam izlazio, mene zastavnik zove da mi upiše Bukicu tamo onog. Kaže, šta sad ti upišem? U ono vreme počeo oni amandmani o proglašenju muslimanske nacije. Ja sam bio protiv toga. Izetbegović rekao, sine, ja sam nekad bio Srbin. Ja kažem, do koje godine Alija? Kaže, do 72. sam se pisao kao Srbin. Jeste. Kako ste se vi pisali? Ja sam isto Srbin. Ali ja sam u vojsci kad sam bio, ja sam izlazio, mene zastavnik zove da mi upiše Bukicu tamo onog. Kaže, šta sad ti upišem? U ono vreme počeo oni amandmani o proglašenju muslimanske nacije. Ja sam bio protiv toga. Izetbegović rekao, sine, ja sam nekad bio Srbin. Ja kažem, do koje godine Alija? Kaže, do 72. sam se pisao kao Srbin. Jeste. Kako ste se vi pisali? Ja sam isto Srbin. Ali ja sam u vojsci kad sam bio, ja sam izlazio, mene zastavnik zove da mi upiše Bukicu tamo onog. Kaže, šta sad ti upišem? U ono vreme počeo oni amandmani o proglašenju muslimanske nacije. Ja sam bio protiv toga.